Najavljivali ste da nikada nije lako u kupu i da se ne treba zaletati. Pobedu je doneo Nemanja Nikolić, koga ste hvalili, ali videli ste danas na terenu i neki igrače koji nisu imali veliku minutažu. U kojoj meri možete da budete zadovoljni ovom partijom? Znate kako, ove utakmice su izuzetno teške, posebno za igrače koji dugo nisu igrali. Očekivao sam da će biti teška utakmica, zato što hteli ili ne hteli igrači veoma teško mogu u svojoj glavi da budu maksimalno skoncentrisani. Međutim, bila je odlična atmosfera, bilo je šanse sa jedne i sa druge strane. Mi smo bili mnogo bolji u drugom poluvremenu, tako bi se zahvalio ovoj divnoj publici. Izuze par ovih koji ovde psuju dok su deca tu, to je mnogo ružno, mnogo dece je tu, tako da kultura mora da bude na nivou i tako. Hvala vam Igor i puno sreće u onome što predstoji. Hvala. Iako je poraz, da li možete da budete zadovoljni izdanjem svoje ekipe? Pa pre svega mislim da je UB zaslužio i fudbalski klub Jedinstvo na čelu sa Nemanjom Matićem da ima jedan ovakav spektakl, da ugostimo lidera prvenstva, jednog od naših najvećih klubova. Mislim da se nismo obrukali, mislim da smo pružili odličnu utakmicu i čestitam mojim igračima koji su se hrabro suprotstavili i mislim da smo dobro parirali, kažem još jednom, lideru prvenstva, ali ja im čestitam, kažem i mojim igračima i Partizanu na prolasku u dalje kolo. Kada pogledate ovu utakmicu, da li to može da bude za vas i ekipu zalog za budućnost u smislu svega onoga što sledi u prvoj ligi? Pa svakako, prva liga je jako interesantno takmičenje, gde mi se trenutno nalazimo na drugoj poziciji, na devetoj poziciji sa 19 bodova, drugi ima 21. Znači, veoma izjednačena liga, nema lakih utakmica, jako je zanimljivo, mi radimo, znamo koji su nam ciljevi. Ova utakmica, naravno, može da nam bude samo reper kako treba da igramo i u prvenstvu i ako možemo da se suprotstavimo jednoj od najboljih ekipa u ligi, trenutno i vodećoj i najboljoj, onda možemo svakako da pružamo kvalitetne igre u svom takmičenju. Hvala vam puno i želim i vama i vašem timu puno sreće. Hvala puno.